Ja sam Vu i dolazim iz Beograda, ovo je Miloš Pi, isto iz Beograda. Ovo je Boru Dolenec, on je gitarista iz Ljubljane, nekadašnji član Kiperbuš Junior. Ovo je Petar Šukler, bubnjar, član grupe Manul. Da. Ovo je Breda Krumpak, član grupe Čompe. Šta on radi? Šta radiš? Pa sviram saksofon. BELGRADE NOISE SOCIETY je otvoreno društvo iz Beograda, otvoreno u smislu da to nije band kao koji možda predstavlja zatvoreno društvo, znači i određeni članovi sviraju uvek. I do sad smo imali jedan nastup u Beogradu i tada je bilo četiri muzičara, a sad smo došli u Ljubljanu i sad nas je evo 5. Svaki put je drugačije i trebalo bi da kod ljudi koji učestvuju razvije neke drugačije osjećaje i odnos prema muzici i zvuku uopšte. Princip rada svakog događaja je da može nastupati bilo koji broj muzičara i svaki od onih koji nastupaju ima neku određenu viziju toga kako bi u toj postavi trebalo da zvuči. Ovog puta je bilo nešto drugačije zato što smo se tako na brzo upoznali, da, ali imat ćemo nastup u Beogradu gde će se ovim istim muzičarima pridružiti još 2 muzičara iz Beograda. Drugog idemo za Beograd, tamo će nam se pridružiti Ivan Čkonjević, ambijentalni gitarista iz Subotice, koji ima svoj album Stanja kolaži i jedan je od najprogresivnijih gitarista koji trenutno svira u našoj zemlji. Miloš Pi će biti na basu, ova ista, postava, i plus Džemal Kisvani na saksofonu. Kako vežbamo? Pa zavisi gde se dešava koji događaj i ako se događaj dešava u Beogradu, onda se vežba u Beogradu, a ako se događaj dešava u Ljubljani, valjda ovde. Dobro, ne bom več v hrvaščini, ker moja hrvaščina, srbo-hrvaščina je zelo pokvarjena. Ne vem, s pomočjo Nikole Tesle vse uspe, tako da v bistvu se da nekako poslati električno energijo v ionosfero in pol pade dol na Beograd, recimo iz Ljubljane. Tako nekako. Ne, kje pa? Ma ne, tako kar je že Vu rekel, v bistvu, ne vem, mi da so se dobila, ne vem, spoznala nekje 2004, tam nekje. In ne vem, so začela malo eksperimentirati skupaj, se družiti.
In potem je enkrat nanesel, da sva tudi ta problem probala rešiti, kako vaditi, ne, prek Skypa. Tako da je neparkrat celo ratal, ampak vedno je bila taka zelo slaba povezava, da je vse bilo lo-fi, tako, na tak način. Pa možda svako ima neke različite, evo idemo redom, ajde. Težko rečem, res težko rečem. Ostajte dobro. Sve najbolje i dođite u Beograd, tamo možete da dođete. Nama je malo teže, ali vama je vrlo lako. About what? Slovenian people are really nice, I think. Rad te imam, Slovenija. Daj vize, daj malo več viz za ston, za tele likove.